koji nisu pravoslavni hrišćani, koji ne znaju za svetoga proroka Davida i za psaltir, koji ne znaju na kraju krajeva za svetog Makarija Egipatskoga, koji ne znaju za svetog velikomučenika Georgija i ostale svetitelje Božije koji ih je kao zvezda na nebu. Mi pravoslavni mnogo ćemo strožije odgovarati, jer u Svetom pismu piše: onaj koji više zna, bit će više bijen. A to smo mi pravoslavni hrišćani, mi treba više da znamo i mi smo nagrađeni od Boga i počastvovani time da smo pravoslavni hrišćani, ali imamo mnogo veću odgovornost nego svi drugi koji to nisu, koji nisu pravoslavni hrišćani. Još ću pomenuti i to, u sklopu je ovoga što se treba reći, da na jednom mestu u Lestvici Sveti Jovan Lestvičnik piše: čuvajmo se bolesti bezbožnoga Origena. I objašnjeno je tamo o čemu se radi. Nismo samo danas mi napadnuti raznim jeresima, pogrešnim učenjima i vukovima koji su u jagnjećim kožama i napadnuti licemerstvom sa raznih strana, raznim gresima i lažnim učiteljima lažno nazvanoga znanja koje potiče od gordosti ljudske, a to je sami greh, to samo pogrešno tumačenje Svetoga pisma, sve kako da kažem, aveti ovoga svijeta, sve jeresi, svi lažni učitelji i sam satana i zada, sve to napada na nas pravoslavne hrišćane, sve to napada na crkvu pravoslavnu Božiju. No kažem, ako smo s Bogom, ko će protiv nas? Verujte, mi smo pravoslavni hrišćani, ne treba se plašiti, nego treba živjeti hrišćanski, treba se boriti na svetitelje Božije, se ugledati i oni će nam snage dati i blagosloviti nas da podvig svoj, da život svoj privedemo kraju i da na kraju bude sve čestito i lepo i Bogu ugodno i da život svoj završimo pokajavši se za grehe svoje i da tako prođemo kapiju smrti i uđemo u Carstvo nebesko, u život večni, a to je svima nama cilj, hvala Bogu. Sada obećao sam da ću nešto što sam doživio na parohiji idući sa sveštenicima, nije to često bilo, ali hvala Bogu da se dogodilo od tih malog broja puta što sam bio, dao je Bog, valjda što sam se potrudio i nije mi bilo teško da idem i u ta sela zabačena, planinska, sa sveštenikom koji me pozvao: dođi oče da vidiš kako ljudi žive, pa njima je, kaže, zemlja u kući, zemljani pod, a krovinjare kuće pokrivene, paprat se pokosi, osuši pa se to baci na krov, pa to prožme dim, pa to pocrni, počađi iznutra, a spolja onako strune i to se pokriva skoro svake druge, treće godine. To su te krovinjare, daščare, brvnare, male kućice na nekim podrumom, jadnim i bednim, a negdje dovedeno ono PVC crevo, ono crno crevo od pola cola i tako preko neke rakljate motke i curi voda, tu teče voda u dvorištu i to je već nešto kad imaš vodu u dvorištu. I tu krovinjaru koja ne prekisuje, imaš te stare ljude koji tu žive i taj sveštenik, hvala Bogu što me pozvao, kaže: oče, bio sam, desilo se ovo, išao sam 2 sata pešice, svoj sam auto ostavio, a 2 sata sam pešačio dok sam stigao do te kuće. Kad sam došao pred tu kuću da osvetim vodicu, izašao jedan čovjek i kaže: video sam, Miodrag se zove, i tužno mi rekao: oče, ne mogu te primiti u kuću. Pa što, kaže, brate, pa 2 sata sam pešačio i sad sam se oznojio, pa makar da popijem čašu vode. Pa ne mogu te, kaže, primiti u svoju kuću, ja imam samo jedno odelenje. Tu mi leži žena koja je šlogirana, ja nisam znao da ćeš ti doći, sve mi je neuredno i ne mogu te primiti. Kaže: ali nema veze, umoran sam, da popijem bar čašu vode. Kaže: oče, stvarno, dođi drugi put, primit ću te od srca, sramota me da te primim u svoj dom. Razumeo je sveštenik, vratio se do svog auta, opet 2 sata pešice, i sljedećih dana meni objasnio, kada smo se vidjeli, kada sam dolazio u taj grad, u tu crkvu, a tu često dolazim, kad nabavku vršimo, namirnica, on je rekao: u selu Ljivci, u podnožju Golije, živi jedan Miodrag sa svojom ženom Milicom koja je šlogirana, mislim ima šlog, i leži nepomična, i objasnio mi šta se tu dogodilo, kako ga on nije primio, da to njega nije povredilo, da je on razumio tog čovjeka, ispoštovao
I ja sam rekao da ćemo doći neki drugi dan i rekao je, kaže, u četvrtak sljedeći, obećao sam da ćemo doći, da li možete, pošto imate terensko vozilo, da pođete, da idemo tamo da vidiš samo oče gdje ljudi žive. Kaže da osvetimo vodiču. I mi krenemo, poveze me moj monah, i krenemo i odemo do grada, pa do tog sela, 20 km daleko u planinu, i stignemo, Boga mi, sa tim terenskim vozilom, tim džipom, stignemo do pred kuću. Na neku livadicu kuća, u samu stenu, uz goliju, u samu jednu stenu i planinu, kućica jedna mala krovinjarica, i tu pase jedan konj, na toj livadi, sve je neograđeno. I kako nas je ugledao, on potrča prema nama, a obradovali smo se ja i taj monah, a otac Radoslav koji je sa sela, i on kaže, da vidi, zaigrava se onaj konj, a onaj monah kaže moj, kaže, ma ljudi, razbiti mi džipa, on se zaigrava, pa ono hoće čipte, nije video vozilo, niti je silazio u grad, čovjek je star, konj nije silazio u grad, nije vidio ni vozila, i kad je ugledao vozilo, on se razigrao, pa sve čipte bije, kaže, ljudi, razbit će nam džipa, kaže onaj što vozi, što odgovara za džipa. Ma ja kažem, izginut ćemo, a otac Radoslav se snađe i iščupa jednu rozgu od pasulja, jednu motku rakljatu na koju se pasulj stavlja da se suši. Iščupa tu motku, ona se sklomi i nekako, Bog se smilovate,